Ајца, ај, кој си ти курец, ајде. То ćeš ti da mi kažeš. Ti si, bre, mrtav čovek, bre, pička ti, materina, bre, znaš, bre, ko sam ja, bre, majku ti jebem, znaš ko sam ja? Pričaj mi o mojoj porodici. Jebo sam i tebe i tvoju porodicu, bre, majmune, jedan. Znaš, bre, s kim ja radim, bre, ti lud, bre. Popićeš, bre, munda u čaši vode na slanku, bre. Ajde, pričaj, ko te šalje, ajde. Ej, te kačamak šalje. Kačamak te šalje, a? Šalje me žena i sin. Pa jebo sam ti i sina i ženu, majku ti jebem, bre, ej, bre. Tišina. Ej, bre, ti lud, bre. Šta je? Šta mislite, se bojim, bre, a? Tišina. Pičko, nemaš, bre, ta muda, bre, govno jedno. Tišina. Pa jedi govna, bre, majmune, ja jebem. Tišina! Jedi govna, bre. Nemaš ti ta jaja.